Možemo reći da je neredovna stolica ili obstipacija postalo problem savremenog doba, kao i neke druge bolesti, i to i takođe, najverovatnije zbog tempa života kojim svi živimo, neredovnom ishranom i neadekvatnom ishranom, nedovoljno fizičkom aktivnošću, svi smo vezani za neku stolicu po 7, 8, 10 sati, pa pod kuće ponovo nakon taj kompjuter. Tako da nedovoljno unosu tečnošću, recimo, ne unosimo tečnost dovoljno, smo na poslu, ne stižemo da ustanemo da sipamo sebi vodu ili da skuvamo neki čaj ili nešto drugo. Sve to sigurno doprinosi da dolazi do neredovnog pražnjenja, znači creva, i dolazi do nekih hroničnih obstipacija koje traju par meseci i više. U svemu tome trebamo stvarno uzeti dobro anamnezu kod tih pacijenata, zato što ne smemo da nikada ipak prenebregnemo i zaboravimo užasno veliku pojavu adenokarcinoma debelog creva. Znači, to moramo da eliminišemo, da stavimo sa strane. A ako to eliminišemo, onda promena načina života, unosa neke tečnosti, unosa biljnih vlakana koji su nam nesvaljiva, koji su nam neophodna, da bi se ta creva praznila na adekvatan način. I svako ko ima neredovnu stolicu, u smislu da ima manje od 3 stolice, recimo nedeljno, mi možemo da kažemo da ima neku hroničnu obstipaciju. Ta obstipacija stvara problem. Svima stvara problem. Stvara neku nadutost, stvara bol u stomaku, može da stvori grčeve. To su nesvaljive hranljive materije koje su i toksini koje se zadržavaju u organizmu. Često su glavobolje, ti ljudi su vrlo nervozni, jako su nervozni, jer naravno ta nadutost i tvrd stomak ih ne smeta. Postoje sredstva koja u stvari oponašaju prirodnu fiziologiju i peristaltiku creva i postoje na tržištu Laksomucil Forte, koji u sebi sadrži list sene i tu azijsku bokvicu. Tako da korišćenjem, ali mora redovno da se koristi, recimo neki 7 do 14 dana, Forte, to je produženo delovanje, i ukoliko se smanji razmak između tih obstipacija pražnjenja, recimo na 4 dana je pacijent ili osoba imala, sad ima na 2 dana, može da pređe na običan Laksomucil. Ono što je bitno, to je da gledamo da pojedemo neku salatu, da pojedemo neku voćku, da popijemo tečnost, da skuvamo sebi čaj kad dođemo prvo na posao. Ne mora sve da bude navrat na nos. Mislim, u principu moralo bi da se kuva i da se redovno jede kod kuće i da se nađe vremena za sebe, znači za neku rekreaciju. Mogu da koriste trudnice Laksomucil. I što se tiče putovanja, ako čovek zna već da ima taj problem u glavi, da ima tako neku blokadu, on može preventivno sebi da uzme da razmuti, recimo ako ide na put, i par dana, 10 dana, nije bitno, da ponese usput i da prevenira neko duže zadržavanje uopšte fecesa u sebi, zato što to nije ni zdravo.